Sad, Đorđe, ima li vremena od sad već praktično februara pa do teoretski juna da se nešto uradi po pitanju izbornih uslova o ovome što se priča? Ili je prosto ovo kako se izlazilo sada će manje više biti i na lokalnim izborima? Ima vremena ako ima volje. Nije lako, ali može. A ima li predloga? O tome treba da se razgovara i to ne sad samo i u studiju, nego da razgovaraju i u vašem studiju, a i međusobno i u vašem studiju predstavnici vlasti i opozicije. Ali pre svega u institucijama. Ali, sad što se tiče institucija, samo prvo se osvrnem na ovo. Ovo je malo suviše relativizacija u kojoj možda ima neka mrva istine, ali uvek je tako bilo. Znate, to malo zvuči, uvek je tako bilo, svi su koristili, svi su zloupotrebljavali, Bože moj. Ne kažem da su zloupotrebljavali, ja kažem da je uvek tako bilo, a ne kažem ni da je sada zloupotrebljeno, zato što to niko nije... Niko ne kaže da je to ispravno, nego je prosto deo političke igre. Kolegi, pa ne, ali mislim da je to prosto jedna relativizacija koja je jako opasna, a i neistinita. Složit ćemo se da je birački spisak neažuran i da je bio isto još neažurniji. Ali vrlo je velika razlika da li je on bio neažuran iz tehničkih razloga ili iz nemara, ili je tendencijozno korišćena ta neažurnost, kao što je sada, mislim, bio slučaj, da bi se ostvarila prednost. Dakle, jedno je ako nemaš milion ljudi, ili ako imaš realno više milion ljudi u spisku, a blizu milion, čini se, to su naravno grube procene, imaš više u spisku nego što realno može da glasa u Srbiji. To je jedna stvar. A druga je stvar, ako te rupe, odnosno taj hipertrofirani spisak, koristite za to da selite birače ili da koristite te birače koji realno ne mogu da glasaju, pogotovo po unutrašnjosti Srbije, pogotovo po jugu i istoku Srbije, gde je velika dijaspora, odnosno mnogo ljudi je u pečalbi, u inostranstvu, a izlaznost na tim mestima, u tim mestima je ogromna. 80-90% ispada izlaznost, a sela su pusta. Ne samo sela, i gradovi su često tamo pusti. To je kada vi, znači nešto što je objektivan problem, to je kako se ponašati i odnositi prema onima koji su u spisku, a žive u inostranstvu, a drugo, ako to koristite da biste zloupotrebili i namakli glasove koje nemate. I drugo, što reče vlada, kaže, to je nejasno je koji je tu broj. Pa naravno da je nejasan koji je taj broj tih fantomskih birača ili koje su razmene tog inženjeringa, jer oni koji bi trebali da utvrde to činično stanje, oni su osumnjičeni da su učestvovali upravo u tom falsifikatu, u tom krivotvorenju. Tako da, bez tih institucija to je teško. Se vraćamo na temu nepoverenja. Naravno da postoji nepoverenje. Naravno da postoji nepoverenje ako vi imate u jednoj čatrlji kući ima fotografija, znam da ne volite da se maše fotografijama tu. U ovoj emisiji nije bitno. Ali ne potreba, ali zaista neka čatrlja poluzavršena, polurazrušena, u kojoj je prijavljeno 40, 50, 60 birača i to iz Republike Srpske i iz nekih drugih delova Srbije. Dakle, zašto se ne zapitamo? Hajde zdravorazumski. Bez obzira gde vam je srce političko. Kako je moguće, zbog čega su izbori raspisani samo u 60 ili 46 opština ili gradova u Srbiji, a nisu u ostatku? Pa zar to ne pobuđuje sumnju? Zašto nisu svi ostavljeni lokalni izbori za proleće? Ja se slažem, i to sam u ovom studiju rekao i tada, bili smo zajedno, još je bio i Dejan Vuk i par kolega, da je opozicija trebala da razgovara. I da, znači, vi ste vodili, sećam se, trebali ste dovoljno na te razgovore. Ne kažem ja da bi bilo nekog efekta, ali bar ne bi sad mogao da kaže ovo što je kaže. Pa evo, zvao ih je predsjednik što nisu otišli. Da, trebali su. Ali to nije alibi. Ja kažem, to se dogodilo, ja sam konstatovao činjenicu. Dobro, ja konstatujem činjenicu da je nemoguće, dakle i logički, i matematički je nemoguće da u biračkom spisku u Beogradu od izbora 2020, evo samo jedan podatak, od izbora 2022. Znači raste, do decembra, do ovih izbora, raste broj upisanih 650 mesečno. Ok, teoretski može da raste. Svakog meseca je 650 više upisanih. A to kad se pravi matematičke proporcije. Samo polako. A onda, od decembra do januara, za mesec dana, znači godinu i kusur dana, je raslo 650 mesečno i to je povećanje od nekih, koliko je to onda, 13.000 valjda, u odnosu na mart 2022. A onda od decembra do januara, kad su izbori završeni, odjednom 5.000 i manje birača u beogradskom biračkom spisku. Pa zar to ne pobuđuje sumnju? Kao i ta ekstremno visoka izlaznost u ovim pustim selima i gradovima po jugu i istoku Srbije, tako i da odjednom je 5.000 birača isparilo iz beogradskog biračkog spiska. Jel smatrate da je to tema o kojoj treba u okviru čega? Gde? Znači u okviru institucija kao što se predlaže? Ja ne verujem institucijama, opozicija ne veruje institucijama. Kako se onda to Pa mora dijalog vlasti opozicije.